ako samo malo bolje pogledamo, shvatit ćemo da neistrajavanje u nečemu novom što smo zamislili za sebe ili pak ponovno posezanje za nekom starom, lošom navikom nije ništa drugo nego samo odlaganje, to jest prokrastinacija na jednom mikronivou. Naime, između nas i nove navike u datom trenutku, a samo je važno da taj trenutak ima jasno određeno vreme i mesto, ne stoji apsolutno nikakva prepreka, ne stoji nikakva neka naša lična slabost, ne stoji nedostatak vremena ili nedostatak volje. Stoji samo odlaganje za kasnije, za sutra, neko drugo buduće vreme, a to odlaganje često zna da preraste u nedogled. Ono dolazi iz straha od veličine zadatka ili sumnje u svoje sposobnosti. Ako uvidimo da u datom trenutku samo treba da krenemo, da započnemo tu svoju novu aktivnost, ako pažnju usmerimo isključivo na taj prvi korak, nestaće sav strah i sva sumnja. I onda taj prvi korak samo ponavljamo iz dana u dan, neumorno pružajući sebi šansu iznova i iznova, usput praveći svoj lični ritual oko toga. Na taj način postavljamo čvrst temelj nove navike na kome ćemo moći da zidamo ono što zapravo i zaslužujemo, a to je zdraviji, uspešniji, ispunjeniji i radosniji život. Nema ovde nikakve mistifikacije, nema neke banalizovane priče o uspehu, stvari su jednostavne. Ono što neprekidno činimo određuje našu budućnost, kao i to što zaista jesmo. Sliku o sebi koju stvaramo ne samo kod drugih, nego i kod sebe samih. A ta slika podsvesno rukovodi i postaje neki vid podsvesnog kompasa svih naših aktivnosti. A ako imamo ispravan kompas, time naše šanse da dostignemo svoje željene ciljeve postaju mnogo veće.